se svake godine okupljamo obavezuje nas da razmislimo onako kako je možda slučajna koincidencija naš jedan veliki, relativno veliki književnik Brana Crnčević napisao: svi mi dugujemo nekoj deci, zato budimo potomci da bismo bili preci. Mi smo ovde da odamo poštu našim precima koji su nas zadužili da nekada mi svojim pozitivnim delovanjem kroz život doživimo ovo što oni doživljavaju s naše strane.